Ukrajinske službe bezbednosti u saradnji sa NATO zemljama nudile su ruskim vojnim pilotima novac, nove identitete i pasoše Evropske unije ukoliko prebegnu i ukradu borbene letelice Su-34 i Tu-22M3. Ruska federalna služba bezbednosti ima sujetio plan. Ukrajinske službe bezbednosti u saradnji sa NATO paktom vrbovale su ruske pilote i nudile im po 2 miliona dolara, novi identitet i pasoš Evropske unije da prebegnu sa borbenim avionima. Taj plan je, međutim, osujetila Ruska federalna služba bezbednosti nakon što joj se obratio jedan od pilota s kojim je Kijev kontaktirao.